Dobar dan. U osmehu lica mog suze se sad guše, pesma iz srca ispevana, zapis je uzvišene duše. I dok se u sudbine zebe, u stihove trag ostavljam, dok bežim od sebe. Još jedan dobar dan, dobrodošli na jednu promociju na 61. sajmu knjiga u Beogradu. Sajam je po sloganu knjigu u šake. Smo uzeli sve knjige u šake, nadam se da jesmo, krećemo sa promocijom. Ovo je samo jedan stih iz pesme koji se nalazi u knjizi našeg autora, koga večeras treba da promovišemo sa drugom svojom knjigom po redu. Naime, radi se o pesnikinji Jasmini Radosavljević, članu udruženja pisaca poeta, kome je poverila i izdavanje ove svoje knjige. Mislim da bi najprije trebali da čujemo nešto o autoru, a šta bi to trebali da čujemo? To bi bila, naravno, i biografija. Da pročitamo biografiju i iznećemo nešto više i saznati o našem autoru. Jasmina Radosavljević dobila je od svog recenzenta mali nadimak Lira. Vrlo lepo. To je naziv za njenu melodičnost i njene melodične pesme. One su verovatno postakle recenzenta da je taj nadimak i da. I mislim da je lepo taj nadimak i stoji. Rođena je neke, da kažem godinu, 1962. godine u Medveđi kod Leskovca, Republika Srbija. Poeziju piše od svoje 10. godine, vrlo rano. Pesme je tokom školovanja objavila u književnim listovima i časopisima. Pohvale i nagrade, naravno, nisu izostale. Redovno je učestvovala u radu književnih klubova i recitovala svoju poeziju pred članovima i književnicima. Član je književnih klubova Ivo Andrić iz Zemuna, poeta na Banom Brdu, ulica Kraljice Katarine 74, živi i radi u Beogradu, a njene pesme i knjige zapisane su u brojnih čitalaca. Ona je talentovani pesnik zbog stalnog objavljivanja privlačnih pesama i prozvana je Lira, ono što sam unapred rekao. Ovo je njena druga zbirka ljubavne poezije, njena prva knjiga nosi naslov U vrtovu ljubavi. Izdavač ove knjige je ko drugi nego, rekao sam, da je dao poverenje udruženju pisaca poeta. Recenzent ove knjige je akademik Aleksa Mrđan, književnik. Ali on danas, zbog svoje sprečenosti, nije mogao da dođe, pa će ga zameniti Ljiljana Komedjerović-Pešić. Urednik knjige je Gordana Pavlović, književnik, a lektorisanje je povereno magistru Đorđu Bakasu. Korekturu je uradila Jasmina Radosavljević, a tehnička obrada Nikola Pavlović. Knjiga se eto rodila i dočekala svoje ovo prezentiranje. Ja bih najpre zamolio gospodina Đaletovića da nešto kaže u ime izdavača i o saradnji sa našim autorom. Tu je Đaletović priskao, izvolite. Dragi prijatelji, drago mi što ste došli da ovu malu svečanost, da kažem, priličimo. Mislim da Jasmina zaslužuje da bude što više publike, jer ponosimo se ovom knjigom koju smo objavili. Izdavačka delatnost udruženja pisaca poeta je obimna i ne odlikujemo se samo po tom kvantitetu i po kvalitetu tih knjiga. To su knjige izuzetne kakvoće. Ko bude pročitao i ovu zbirku poezije, uvedit će se da sam u pravu.
Jedni smo od retkih koji su na sajmu knjiga, to dovoljno govori koliki smo entuzijasti, jer ovo doba, kako ja volim da kažem, velikog brata malih ljudi, kad je ta poezija skrajnuta, mi joj nekako pridajemo na važnost i značaju, a znamo da ljudi žele da čuju stihove kada se prinesu na dobar način. Mislim da je na najlepši način Jasmina to uradila. Nadam se da ćemo jednog dana reći da smo bili ta inicijalna kapsa i veter u leđa, jer gledamo u poeti stvarno da afirmišemo sve autore. Poezija je zanat, ona se, pesma se brusi, pleše, glača. Mislim da Jasmin ima taj Božji dar i da ćemo gledati dosta novih izdanja. I kako volim uvijek da kažem, objavilo da Bog da se knjige hiljadile, a poeta bila izdavač. Živo zdava i veselo. Hvala lijepo gospodinu Đeletoviću za ovako divne reči za našeg autora Jasmina Radosavljevića. A bilo bi mi čast da je sa nama i akademik gospodin Aleksa Brđan. Ali pošto on nije tu, naravno, ja ću zamoliti Ljiljanu Koluđerović-Bešić da ona umjesto njega to obavi. Izvolite. Dobar dan svima, pozdravljam sve prisutne. Velika mi je čast. Ja sam prošle godine postala prijatelj ovih divnih koji pišu poeziju, a sad sam početila da promocijom knjige naše divne književnice Jasmine Radosavljević prenesem reči recenzenta. U srcu uvek ti. Jasmina Radosavljević Lira sa pravom se naziva pesnikinjom jer njena zbirka poezije U srcu uvek ti smatra se nepresušnim izvorištem ženske duše sa bezgraničnom voljom da svoje emocije hrabro i nesebično podeli sa vama. U traganju za ljubavlju, suočena sa mnogim tragedijama i nedaćama koji joj je život donao, ona uspeva da snagom svoga duha i refleksijom svoje duše, pisanim, laganim stilom, ispiše stranice ove knjige. Tako da ova knjiga ostane večiti simbol neizmerne ljubavi koju nosi u sebi jedna majka, supruga, sestra, prijatelj. I čitaocima pomogne da nađu put do voljenog srca. Ona piše tečnim srpskim jezikom, ćirilicom, znalački, figuralno i artizovano. Zvonki stih predstavlja upečatljivu lepotu. Iznela je lepotu našeg zemnog raja, kolorita, zemlje majke, ljudske duše, ljubavnog proklamsija, cvrkut i mladost zaljubljena. Ovaj neizmerni, talentovani duh zrači neviđenom energijom, udahnjujući lepotu u ljudsko srce, obraćajući se uzvišenošću misli svakom dobronamernom čoveku. Pesme su joj poletne, plene čitaoca, ostavljajući uvek pomisao da se radi o talentovanom pesniku. Jasmina Radosavljević Lira, kroz umetnost sažimanja reči, pronalazi put do drugih, pronašavši prvo put do svog srca samog. Njene pesme su krik bola iz dubine duše protkan nitima ljubavi, vere i nade. Ona je još jedan pionir naše književnosti i svojim stvaralaštvom ova pesnikinja mnogo obećava. Njen talenat s pravom opravdava takvu kvalifikaciju. Ja sam počestvovana da sam pročitala tekst recenzije profesora Alekse Brđana. Meni je pripala čast pre godinu dana na jubilarnom sajmu knjiga da objavim sabrana njegova dela sa književnim, tačnije dela je književni esej, ali je dopunjen i dokumentarnim filmom o njegovom životu i radu. Da bi znali ko je profesor Brđan, to je profesor biologije, fizike i astronomije, filozof, vizionar, član udruženja književnika i ja vas molim najljubaznije da saslušate njegovu poruku za sve vas ovdje u znak zahvalnosti što ste došli i pozdrav koji vam svima toplo šalje. Književnik mora biti obrazovan čovek, književno pošten, kao primer Šolohova koji je dobio Nobelovu nagradu za to, mora biti iznad uzvišene misli poput John Persa, mora biti avangardan da je ispred civilizacijskog hoda i da bude idejni vođa, mora biti filozofski obrazovan,
i iznad svega okrenut kosmosu i da bude rasterećen od svih zabluda. Puno vas pozdravlja profesor Mrđan, meni je drago da sam ovo veče upriličila i uveličala svojim malim prisustvom kao mrak mali na kugli zemaljskoj, ali sa velikim značajem pisanih reči koje vam darujem. Puno uspeha u pisanju. Hvala gospođe Koludjerović, a mi sa programom idemo dalje. Naravno, večeras moramo čuti i glas našeg autora, a ona će nam reći pesmu sa naslovne strane U srcu uvek ti. Dobro. Najprije ću da se zahvalim svima vama koji ste došli, hvala vam što ste odvojili vreme, što volite poeziju, što volite, kad volite, vi ćete i voljeni. Ja ću ukratko samo reći uvodnu reč, gde ću vam se svima obratiti. Dragi čitaoci, prave reči kojima se piše pesma kao zvezde padnu same. Ja pišem srcem, pa reči iz dna duše izađu prave. Zvezde u mraku sijaju, u dubini duše moje se ogledaju. Samo one tajnu moju znaju. Ne plašite se samoće, ne tugujte, volite, jer na kraju svega je ljubav koja sve pobeđuje. I to je poenta životne drame. Ljubavi su moćne i pobedit će sve tame. Pesme su moje deo mene, jer srcem i dušom ja pišem za vas. Pa ruke moje stihove pišu same, to je mog razuma glas. U njima nalazim za sebe spas. Život je borba ljudske ćudi, iskušenja su velika, ja im prkosim, jer neumornima se dive drugi. Podignem glavu, koračam dalje, ne dozvolim da me potcene oni koji vrede manje. Jer srce je moje ljubavi neizmerne i dobrote za sve vas puno. I pokidaj se sad na violini struno, da ljudi prepoznaju zlatnu nit i moju liru, izatkanu rečima u svim mojim pesmama, i zadive se meni šarenom leptiru. Hvala vam, vaša sam. Naravno da je naš autor poželao da izdavač našeg kolege Leković čita jednu pesmu pod naslovom Ćutiš. Ćemo čuti sada u interpretaciji Veselina Đeletovića tu pesmu. Izvolite. Ćutiš. Ćutiš, znam da se ljutiš. Nema dilema. Ali muko ćutanja ne može da zaustavi vreme. Ćutiš, šta bi rekao? Znaš da te negde čeka neko. I brojiš noći, i brojiš dana. Sunčevim sjajem i mesečinom, smehom i bolom okupan. Ćutiš, još uvek se bojiš da sa mnom hrabro gde drugima stojiš. I mučiš mene i sebe sada. Znaš, nije lako. Zašto tako? Ćutiš, a ja ne mogu da te želim. Oči tvoje tražit ću, pogledom smelim. Znam da se ljutiš i zato ćutiš, a ja žudim toplinom usana da te probudim. Gde nestade snaga tvoja? Ljubavi, ljubavi moja. Ćutiš, što se ljutiš? Jer ljubavi nema bez nas. Tiho zbori mog srca glas. Tužno ponovo pred tobom stojim i klečeći za oproštaj molim. Hvala lijepo. Sa nama je magistar Đorđe Vatas. On je inače lektorisao ovu knjigu
i naravno da bi ta knjiga bila onako kako treba, bez tih pravopisnih grešaka. Mislim da su to sve ispravljene, iako nisu neka, nije problem, ima toga u svakoj knjizi do sada. Da. Ali ćemo ipak čuti u intonaciji Đorđa Latasa i jednu pesmu da ovo drži. Izvolite. Iluzija. Pesma se zove Iluzija. Malo više. Lepotu sam svoju dobila od sunca na dan. Sunce mi podari jedan svoj zrak, da ispod njega lepotom sijam, gde god da ide, da ne bude dan. Da opredelim osjećanja svoja i da ih voljenom dam. Zoveš me, za pomaganje čujem i ljubavi zova kas. O, da ne bude smetnje, kad ponudim ti sebe u srećne sate, uživamo besplatno. To će biti glorija, nebeski zov sreće, desit će se Erosovog kraha raspeće. Kad te uhvatim ja, anakonda zmija, zaboravit ćeš na život surovi, šta te vija i bit će sve čarovija. Kad se probudiš, lepoto moja, shvatit ćeš da je sve samo velika iluzija. Hvala lepo, gospodinu Đorđu Latasu, a sada ćemo ipak čuti sa malim zakašnjenjem, ja sam malo pre najavio naslovnu pesmu, ali je autor se prvo zahvalio, pa mali pauzu i sada ćemo čuti i tu pesmu. Izvolite, Jasmina. U srcu uvek ti. U mom srcu 1000 je srca i svako tebi peva, svako za tebe diše i pesme ti piše. To moje srce što kuca, reklo bi ti 1000 reči, dovoljno je da volim te, iskreno i iz srca je koje se srcem leči. U mom srcu kuca srce tvoje, mnogo za jednog, malo za oboje. Mnogo je puteva po kojim trnje bode i malo staza što ka sreći vode. Ako postoji jedna sreća, darujem sebe tebi. Sunce je lepo i samo za tebe sija. Sebe darujem tebi, da veruješ da sam od drugih drugačija. Bravo, hvala Jasmina, lepa pesma, a sa pesmom idemo i dalje. Naravno, to je naša pesnikinja Olivera Šestakov i ona će vam pročitati od autora pesmu Nikad više. Izvolite. Nikad više. Nikad više. Amor u nama sanja. Duša moja za tebe ne diše. Ne naziru se čarobne svitanja. Tužno vetar treperi poljem, po krovu doma smrzle kiše, a snegovi zabeleli poljem, seta i patnja ko mora stiže. Iz ranjenog srca, ko bez nade praznina, od sebe sama suza vrca. I nikad više lebdi istina. Umirem lagano već sada, nigde nema nade, pustoš nad prazninom vlada, zli duhovi mi o glavi rade. Pa zar nikad više sunčev zrak neće sijat lako? Zar će vedro nebo zameniti kiše? Zar nikome neće svojom zvati? Znam da neću voleti tako. I zvezda danica gaca po blatu, sve kreće u ambis naopako i moja zvezda ne pripada jatu. Đavolja avet ka meni kreće i po kosi mojoj nečujno šeće. Znam da nikad više neću voleti tako, u vrtlog ljubavi tonem polako.
O, za nikad više oko moje videti te neće, dok proliva suze od ledene kiše. Ranjeno srce kuca sve tiše. Za mene više nema sreće, samo bolna duša pesmu ti piše. O tebi pisati neću nikad, nikad više. Al želim ti radost i sreću, pa nek su suze poput kiše. Misli se moje o tebi kroz univerzum razuma prepliću. Poslednja nit života na pola se deli. Život čudnu pređu mota. U zvezdano nebo duša nek se seli. Hvala. Hvala našoj poetesi Oliveri Šestaku. A sad bih pozvao gospodina Vasić Stefana da dođe i da nam pročita pesmu Ti si meni sve. Ti si meni sve. Ti si moje sunce kad kiša pada. Lek za bolnu dušu kada smrtnost rata. Osmeh na mom licu na kojem kaplju suze. Sve si moje milo što je za životom došlo, a drugi nosi. Ti si moje svetlo kada je tamo. Pored tebe, dragi, nikad nisam sam. Svima moram kasti da moje duše daksi. Krvi moje plam, ljubav mog života da si. Ne, nije mi sam. Hvala. Bio je to Vasić Stefan, nova nada pesništva, član literarne sekcije iz Leskovca i mislim da je to čovjek koji će najvjerovatnije i on pokloniti poverenje poeti, da mi poeta bude izdavač njegove nove knjige. A sada da čujemo gospodina Dragoljuba Stankovića, pesnika, poete, da nam pročita pesmu autora Da sam ptica. Izvolite. Hvala. Da sam ptica. Da sam ptica i da imam krila, letela bih, uvek s tobom bila, vinula bi se u plave visine pod oblake, dok sunce ne sina. Mesto sunca obasjala bih te, krilom svojim milovala lice, da otvoriš guste trepavice, dok se iz sna prvim jutrom budiš, prvo mene, srećo, da poljubiš. Da sam ptica, da letim visoko, da preletim sve morske dubine, da preletim to more široko, da te vidim, želja da me mine. Da sam ptica i da imam krila, gde god da si ja s tobom da letim, letela bih, uvek s tobom bila, na grudi tvoje umorna da sletim. S vrhotom ću dušu da ti predam, da te čuvam, nikom da te ne dam. Da sam ptica, da sam ptica. Sa nama je pesnikinja Olgica Kitić i ona je nedavno objavila svoju prvu zbirku poezije, imala je promociju u Udruženju književnika Srbije, sada je tu sa nama da nam se pridruži da sa Jasminom podelimo radost ove njene druge knjige. Pa sad Olgica će da pročita pesmu Zvezdo moja. Zvezdo moja, zvezdo moja, ja se tebi nadam, zar te više videti neću? U san tonem, sve više propadam, anđeli se sad nadamnom šeću. Ti što svetliš na nebu visoko, zrakom svojim obasjaj mi lice, otvori mi samo jedno oko, rasklopi mi crne trepavice.
obasja mi lice, neka gorim sjajem, tvojim dušu da nahranim, u umilu zadnja reči da izgovorim, od daviti smrtne da se odbranim. Iskušenja pun je život. Ako mnogo puta ja polazih tebi, namučio mene samo tako, ruke širih da me primiš k sebi. Ali ti si na nebu visoko, pratila me koliko si jaka, štitilo me tvoje Božje oko, od teškoća na glavi mi osvetlila dlaka. I dok kušak iskušenja razda, mnoga dobra svanula u meni, duša često bejaše mi prazna. Zvijezdo moja, zašto jednoj ženi? Blagodeti mnoge život pruža, radosti su kratke kao ruža. I dok cveta i miris svoj širi, smrt polako kroz špilu viri. Na zemlji su sva carstva i blaga, kad poželiš blagodeti razde, svako dobro zlo brzo nadvlada. Stižu odmah nebeske nam kazne. Kud zapravo ovaj život vodi? Što se zvezdo ljudsko biće rodi? Kad se muči i pakao kuša, da mu posle u raj leti duša. Hvala našoj pesnikinji Olgici Kitić, a evo i mene da i ja kažem pesmu našeg autora. Pesma nosi naslov Dom. Odavno čeznem za jednim likom, što beše drag srce moj. Odavno čeznem za toplinom i srećom porodičnom u domu svom. I prolazi život, srce mi sve jače tuče, nekako davno skupa smo bili, na pragu doma naše kuće. Ovako čezne za jednim likom, sećanje bolno zameni slikom, i ko da je sve bilo juče, prošle su godine, sad srce tuče. U prošlosti često želja vuče, blagi osmeh da me razgali, pogled jedan da ulepša stvar. Ono što beše, smisao života mog, nestade davno, napusti dom. I nikom ne mogu tajnu reći od hladnog lika, srce zebe, do smrti će me istina peći, ona bi davno odnese tebe. A mukla tišina, srce para, u samoći, sa ledinom tišinom razgovaram, a zato moje srce sve jače tuče i nije ta bol mala od juče. Kroz vreme pro života zove me sećanje, suza u oku, gorčina od bola, oprost je tu za iskreno kajanje. A sada ćemo se vratiti ponovo da čujemo naše pesnike, koji ću evo dati riječ gospodinu Brđanu da on pročita još jednu pesmu. Hvala Stajzova. Pesma koju ja čitam. Druga pesma koju ću ja pročitati je U ime ljubavi. Sad pišem u ime ljubavi. Univerzalne reči život znači. Kakvu ljubav, kakvu amor slavi, u kojoj se od sreće plače. Pišem pesmu za sve vas, za one koji su u samoći plakali, za kojima su zvona zvone, za povraćaj večni su zvali. Pišem pesmu za sve one koji su voleli, zaljubljeni, sreću vilu. Pišem za sve one koji su voleli neuzvraćene ljubavi i na kraju ostavljeni bili. Pišem sada za sve one koji su u samoći plakali,
i te suze od samih sebe i od drugih križu. Pišem sad u ime ljubavi, a mnoge su godine prošle i život mir. Kad setim se svih prošlih dana mladosti, razum se povrati i kroz misli se sve uspomene vide. Kad na tebe pomislim najveće ljubavi, setim se prokujale mladosti i gorke mi suze navide. Hvala gospodinu Latacu. A sad rekao sam da je recenziju pisao akademik Aleksa Brđan, koji je trebao biti ovde sa nama, pokušao je, ali nije uspio da dođe. Čovjek ima 92 godine, ali je svog sastavnika poslao tu i imao je jednu želju da on kaže. A tu želju će sada reći Ljiljana Kaluđerović-Bešić. Izvolite. Još jednom da spomenem da profesor, kao bivši direktor školskog centra Zmaj u Zemunu, profesor biologije, fizike i astronomije, čovek koji je napisao preko 30 knjiga, još uvijek stvar. Biološki mnoge postepeno ukazuju, nemojte mu zameriti, puno vas je pozdravio i u to ime ću u ime njega pročitati pesmu iz zbirke prve pesama gospođe Jasmine, i želim joj još mnogo ovakvih knjiga, da nas nikada ne izneveri i da samo još više uživamo na svakom susretu sa njim i poetom. Kuda poći? Kuda poći? Sutone je vedre prekrila zla tama i zvezde šetaju i svetle, a ja, ko osuđena, sedim sam. Kome doći? Malo nade sad u meni ima, ni sreće se više ne osmehuje nesrećnima. Kuda dalje? Uzalud je sve, ne znam kuda, samo srce moje samo po stazi života luta. Kuda poći? Teško je ovo vreme, ne vidim svetlost sunčevog dana, na leđima mi života breme, kaži kuda i kako dušo razuzdana. Kome doći? Uraganske sile i žar topline što iz mene piju, prate me kroz vreme, iz lavirinta izlaza nema dileme. Kuda poći? Na trenutak pomislim, nemam kome doći, nema mi pomoći. To moja duša grob je u kome od večnosti vučem svoje kosti do iznemoglosti. I plačem bez suza, plač me teško boli, iako sam muza, ostao mi samo ovaj život bedan, život gori. Kuda dalje? Puls sve jače bije, skrhana sam bolom svoje tragedije. Kuda dalje? Kome poći, kome doći, nema mi pomoći. Neka ove reči budu posvećene profesoru Mrčenu, ovoj večeri. Nemojte zameriti, ja sam vrlo optimistična osoba, ali sam htela ovu težinu stihova da pročitam. Mislim da je veoma jako pesma i trebamo da izvučemo pouku iz nje i puno uspešnijih dana sa Jasminom. U ime svih naših učesnika večeras ovde, ja bih eto uputio jedan pozdrav akademiku Mrčenu od svih nas. Pa jedan aplauz molim za akademika Mrčenu. Hvala lijepo. A sada ćemo čuti poetesu Oliveru Šestakov da pročita još jednu pesmu Zabluda. Izvolite. Evo još jedna lepa, ljubavna pesma koju je Jasmina napisala. Zabluda. Mislila sam, ti si deo mojih snova. Verovala, sa tobom je sve lakše i bez bola. Shvatila, nije sve ružičasto i lako, što drugi kažu, nije uvek tako. Znam, ti nisi ona sreća što za mene zemljom hodi i u novi život treba da me vodi. Mislila sam, nema dileme, s tobom sam jaka, zaustavit ću vreme. Sijat ću umesto sunca za tebe ja, za sreću u ljubavi ne postoje pravila. Verovala,
Kovači smo svoje sreće, koračamo poljima po kojima cveta cveće. Život s tobom bajka je i snova i da nikad neće prestati ljubav ova. Shvatila da sudbinu prepustim Bogu, anđeo čuvar nek me prati, sve što prođe više se ne vrati. Znam, život je jedan, sunce i dalje za nas ja. Na nebu nema naše zvezde, umiremo i ti i ja. Hvala. Hvala lepo. Ponovo ćemo čuti gospodina Dragoljuba Stankovića, pesnika projekta, i on će Pahulja Bele pesmu početi. Izvolite. Puno je tanane poezije u ovoj njenoj knjizi, a i nežnosti u njima. Takva je i ova pesma koja nosi naslov Pahulje bele. Pahulje snežne, ko iskre male, na moj su obraz upravo pale. Miluju nežno lice moje, ko mati milo čedo svoje. Pahulje, vi ste simbol zime, s vama ću ispisati milo mi ime. Vejte, vejte pahulje sve više, dok se pesma ljubavna piše. One znaju da me ljubav mori, ugasit će i želju i nadu, ugasit će srce koje gori, kad se mom srcu prikradu. Sve je belo oko mene sada, jedna jela vita kao strela. Nema čemu srce da se nada, svud okolo mene ledena opela. Rukama ću da prekrijem lice, jer pahulje padaju za sreću. Zar da otopim snežne padavice, zar se nikad radovati neću. Hvala lijepo gospodinu Stankoviću, a evo i mene ponovo na redu u prvom krugu. Ako odem, možda se neću vratiti. Od očaja, tuge, zbog ponosa, prkosa, shvatit ćeš da sam nestala u tragovima svojih stopnjeva. U misli moje više nećeš se vratiti, možda ću te zauvijek zaboraviti, a te oči kestenjaste boje što uneše bol u grudi moje i prestaću patiti. Jer ne želim da se ogledaš u mojim očima utopljenim u tvojima, s bojom bakarno-zlatne jeseni, zbog kojih sam bila budna noćima. Kad ludo voliš, istinski se daješ i želiš da beskrajno traješ, a bol ne haješ i posle se kaješ. U osmehu lica mog suze se sad guše, pesme iz srca ispevana, zapis je iz uzvišene duše i dok se od sudbine zebe kroz stihove trag ostavljam dok bežim od sebe. I ako odem, možda se neću vratiti od očaja tuge, zbog ponosa, prkosa. Zbunjeno hodat ću svuda po svetu, radovati se da prepoznam istinu u nekom nevinom detetu. Sunce negde greje i sunčevog zraka za me blista sjaj na putu bez povratka. Tražim srodnu dušu da sa lakoćom zaboravim te ja. Ostalo nam je za kraj i naš autor.
Jasmina, da nam ona kaže pesmu. Izvolite. Jedno drugo svo sve. Vrati mi dodir nežni, kolahor pomiluj moj obraz čedni i vrati osmeh na bledo lice, rasklopi krila ove ranjene lastavice. Izgovori reč, priliku ne propusti, ti, anđelu moj zlotousti, ja samo jedno hoću, vrati mi život, drugo neću, vrati mi snove, vrati mi sreću. Ne dozvoli da breme života ovog zatre dušu moju, rasplamsaj plam ljubavne vatre i unesi u srce moje opet crvenu boju. Jer nikakve kleme neće moći da ožive srce ubijeno tugom koje vene. O, kako peku uspomene. Izgovori rečima istinu, dobro znanu, i moju, i tvoju, dok još kasno nije, zašto da se krije? Ranjeno srce ne sme krvariti, sve kao pre može opet biti, jer istina se, dragi, ne može dugo skriti. Patimo zbog nje, sad i ja i ti. Umesto pahulje bele što moj obraz neži, ti hrabrost prikupi, otkri svima tajnu, od stvarnosti ne beži. Jedno drugom smo sve, priznali ili ne, volimo se, ti i ja, ljubav je naša plava rapsodija. Pa volite se ljudi i bit ćete voljeni. Ljubav sve pobeđuje. Kako se to radi na magičnom štandu Udruženja pisaca poeta? Pogledajte samo koje su to lica, koja je to sreća, koja je to divota ovde sa ovim knjigama. Prema tome, ovo je 61. sajam knjiga međunarodnog karaktera sa sloganom knjige u ruke. Ja ću vam sada predložiti našeg autora knjiga košta samo 200 dinara, pa prema tome knjiga u šake i da jednostavno autor potpiše sa posvetom te knjige i da imate za uspomenu da ste bili na promociji naše Jasmine. Hvala Jasmina što si bila sa nama i što si dala poverenje poetu. Ja se zahvaljujem svom izvođaču, gospodinu Veselinu, zahvaljujem se svom recenzentu, profesoru Mrđenu, zahvaljujem se svom lektoru, gospodinu magistru Đorđu, da ne idemo sve kompletno ime prezime, zahvaljujem se svim svojim izvođačima, znači, zahvaljujem se vama koji ste imali strpljenja, koji ste pokazali dobru volju da prisustvujete i svima se zahvaljujem, sada zamoljavam da se poslužimo, bilo bi redno malo da se počastimo, hvala vam za sve, podržavajte me, ja vas volim, da bi ja vas volela, da bi pisala iz srca i da bi trajala. Volim vas, vaša Jasmina. Nema veze, ljudi će se poslužiti. Neće da padne. Samo malo. Ne, neka ga ovdje. Neka ga ovdje, pa malo do potreba.
Neka dođe Dejan i ti do pčele, dođi vam. Pa moraš s nama čekati. Svi učesnici, a mi ćemo posle izaći od pčele. Blažen među ženama. Da, ne, Slikaj ti ovo. Dragi prijatelji, pesnici koji došli ovdje sa nama, interesuju vas da ste vaši pesmi naći našem leksikonu koji pripremamo